Ja iskreno sam svoj život pre 4-5 godina videla samo crno. Ja nisam mogla ni da zamislim da ja imam budućnost. Ja sam na prvi pogled jedna sasvim obična devojka, ali to nije tako, zato što, evo sad ću da vam pokažem, ipak slika govori više od 1000 reči. Ovo sam ja, ovo je moja druga strana, to znači da sam ja transrodna osoba. To sam primetila od kako sam bila mala. Kroz pubertet desilo se to da sam ja odlučila da promenim ceo svoj život. Zato što sam to jednostavno bila ja, a ovo nikada nisam bila ja. Sva ta gluma dok sam ja bila u ulozi Njegoša, ja lično za sebe smatram da sam ja od uvek bila Nikolina samo sa ulogom Njegoša. Jer sam ja još kao mala bila svesna, znači kao dete sam bila svesna da ja moram da se krijem i da moram da vodim računa. Ta netrpeljivost i to kada vidite da su drugačiji od ostale dece, da vam društvo nalaže jedno, vi biste nešto drugo, prosto mene to dovelo u jako veliku depresiju i u želji da sama sebi oduzmem život. Majka kao roditelj, ona je to primećivala i nije znala zašto se to dešava. Rekla mi je priča i šta je, zbog čega? Zbog čega ti nije dobro, zbog čega plačeš noćima, zbog čega, ono, koji je razlog? I ja nisam mogla da joj kažem i ona je meni samo rekla sama od sebe, prvo je pitala da nisi možda gej, ja sam rekla nisam, ona kaže dobro da nisi, ne znam, ubila nekog, ja kažem nisam i tako, milion pitanja, onda je na kraju rekla da li se ti osjećaš kao devojčica. I ja, ono, kao neka tajna koju toliko čuvate u sebi, u svom srcu, svi ljudi imaju tajne koje čuvaju, a moja je bila najdublja i ona najteža, i onda kada mi je to rekla, to je za mene bio takav šok za sve moje emocije, da sam ja toliko plakala i samo sam ovako uradila da, i od tog trenutka ja sam postala Nikolina. Da mi nije bilo mame i da nije bilo njene podrške kao osoba koja meni jako znači u ovom životu, ja bukvalno uvek kažem da ona je moja jedina ljubav na ovom svetu, prosto stvarno sam jako vezana za nju i ona je za mene, i da mi nije bilo tog njenog vetra u leđa, ja ne bih ovo danas uradila ili tada kada sam uradila, nego bih uradila kad nje više ne bi bilo. To je bio neki moj plan. Da jednostavno ne želim to da ju uradim, ukoliko ona to ne želi da, ili ne može da prihvati, nego jednostavno da ću to uraditi kada budem imala tamo 40 godina i da ću proživjeti to svoju starost kao ono ko ja zaista jesam i da se nikom neću javiti. Bilo mi je to tako, moram, ja jednostavno nisam kako treba, ja ne valjam, ja sam loša. Ne sme niko da sazna da sam ja toliko loša, pošto sam ja slušala od malena i u svojoj kući. Ne, niko nije znao za mene, ali su pričali o LGBT ljudima generalno da su to ne loši ljudi, nego da je to nešto loše i da to nije normalno i da to nije od Boga. I jednostavno onda sam ja i molila Boga da me izleči, međutim ništa se nije dogodilo. Uvek se videlo to malo nešto feminizirano u meni. Ali su ljudi to zanemarili zašto sam ja bila šišana na ćelavo, ne znam, ono, bila sam dosta karizmatična i onda sam uspela da prevarim društvo. I na kraju jednostavno, ali to sve što vi glumite i prosto što vi hoćete, što vam je život, što svoj život ste posvetili lažima i tome da glumite, to vas odvodi u neku potpuno drugu krajnost da vi kada dođete kući, da vi prosto nemate želju za životom. Imala sam sigurno 10 drugarica koje su to znale sve ukupno. Iako su to sve bile drugarice koje su stvarno znale naše društvo i muško i žensko, one stvarno mene nisu izdale i čuvale su tu moju tajnu i na tome sam im jako zahvalna i uvijek ću biti. Bilo nam je super sve do trenutka dok ja nisam, prosto ja sam se previše promenila. U smislu moje percepcije života, ja sam se promenila za 560 stepeni u svakom smislu te reči, što fizički, što psihički. I nismo više bili na istim talasnim dužinama i prosto nekako putevi su nam se razišli. Videla sam jednu drugaricu
ta koja ima dete u gradu i ona nije mogla da veruje. Kaže, Bože, kako si se promenila, pošto sam sada na hormonskoj terapiji, samim tim sam se promenila još više, wow, ne mogu, kao super izgledaš, kao ostale su samo uspomene. Kada sam napunila 20 godina, 5. maja noć, su svi saznali, ono, pustila sam ih. I bilo je komentara raznih. Dobila sam mnogo više podrške nego hejta. Mnogi ljudi od kojih se čak nisam ni nadala da bi me podržali, koje sam poznavala, su me podržali. Bilo je tu naravno i hejt komentara u smislu trebamo ti raditi ovo, trebaš ovo, nemoj da kročiš u Kraljevo i stvarno svega i svačega, ali prosto ja sam tada to shvatala kao ok, i da mi se desi nešto, bar mi se desilo kao Nikolini, a ne kao, ne znam, tamo nekom Njegošu koji će živjeti za druge ljude. Ja ne živim za druge ljude, ja živim za sebe. Kada sam krenula sa svim ovim, ja sam stvarno mislila da niko nikada u životu meni neće prići, da nikada u životu neću naći dečka, da je to sve za mene nemoguće, dok je realnost potpuno drugačija. Često prelazi iskreno, znači, onako u izlasku ili prosto, ili pošalju piće, ili ne znam, priđu šopnom i dominiraš večeras. Predrasuda koje prate jeste da trans žene menjaju pol da bi bile sa muškarcima. Ja iskreno ne bih počupala ni obrve zbog nekog muškarca, zato što ono, što bih. To je jedno što mi se ne dopada, a također ne dopada mi se to što su trans žene negde karakterisane kao devojke možda i lakog morala i devojke koje su i možda, da kažeš, na neki način jeftine i tako dalje, i to mi se isto ne dopada, zato što je prosto svako individua za sebe. Po meni najgora predrasuda jeste da smo mi najveće zlo ovog sveta, a to je zbog vere. Svi su mi u kući jako veliki vernici, ali nisam verovala u Boga do neke određene tačke, međutim, kada mi je ispunio želju da ja danas živim život koji ja živim, zato što to je bilo uz njegovu pomoć, i sve to se sa mnom desilo na neki jako čudan način koji ja nikako drugačije ne mogu da opišem nego eto, nekom višom silom. Ako bude iko trebao da mi sudi u ovom životu, neka mi sudi to taj Bog. I neću nikome drugome dozvoliti da meni sudi, nego samo on. Želim da eto poklonim Srbiji i društvu u Srbiji jednostavno ceo proces promjene pola i celu tu tranziciju. To postoji na mom YouTube kanalu, znači ja pričam o svemu. Prvi mjesec hormonske terapije, kakve su promjene. Drugi mjesec, treći mjesec, prosto do godinu dana će biti taj serijal i snimit ću sve operacije koje budem uradila, prosto sve. Znači oporavak, čak ću vidjeti da i u operacijnoj sali uradimo i da se to snimi. Kada osoba može da pogleda sve, kako izgleda put od muške osobe pa do ženske osobe i koliko je taj put težak, trnovit, bolan, koliko tu ima svega i svačega. Smatram da je jako bitno i da jedino kroz ovakvu platformu, kao što je YouTube, da ja imam potpunu slobodu da objavim što ja god želim, jedino tako ću moći da napravim neke promjene u društvu i u zemlji. I verujem da bi to stvarno bila revolucija kada dođe do te tačke da ja sve to snimim i mislim da bi se onda tek onda otvorila vrata razumijevanja. Već dosta uspevam u tome da, što se kaže, da otvaram vrata razumijevanja, jer meni dnevno, na dnevnom nivou na mom Instagramu stigne oko 100 poruka. I skoro 80% tih poruka je hvala ti što si mi promijenila mišljenje o transrodnim osobama. Ili hvala ti što zbog tebe imam samopouzdanje. Neki su mislili da je faza, neki su odmah prihvatili, neki su malo teže. Evo, na primjer, moja tetka, jedna koja to nije mogla da prihvati nikako, znači to je bio haos, kako to sad, otkud to sad, da bi ona meni sada kupovala garderobu, da bi mi donosila šminku. Jednostavno, trebalo je vremena da to prihvati, ali na kraju prihvatila. A ona imala najburniju reakciju. Čak me ona vozila na snimanje emisije Život priča, pošto ona živi u Beogradu, a ja u Kraljevu. Prosto, znači, toliko smo razvijale odnos od kako sam ja Nikolina, koju ona nije htjela da prihvati na početku. Moja mama ima 3 rođene sestre i brata. I takođe, ono, svi su uz mene. Znači, i braća, i sestre, i prosto i kada god smo negde zajedno, ja stalno izlazim s njima, oni mene... Stvarno, sam presrećena, ali sam dosta rizikovala. Rizikovala sam ceo svoj život,
ali sam dobila. I prosto, moj život danas i sve što ja radim i sve oko čega se ja trudim i sve što ću raditi, to je prosto ostvarenje mojih snova.